se nalazite u emisiji Lufting. Ja sam Slobodan Trkulja, a vi gledate emisiju Lufting. Pa, ja sa moje strane, evo, trudim se već neki 10 godina od osnivanja grupe Balkanopolis da modernizujem tu tradicionalnu muziku na način na koji neće uticati na njenu suštinsku i pravu vrednost, znači da se ne izgubi duh i da se ne izgubi karakter srpske tradicionalne muzike, a opet da se nekako prilagodi vremenu u kome živimo. Znači, 2009. godine normalno je da se ovoj svirka svira na jedan moderniji način. Ono što je trenutno najaktuelnije je da smo sa grupom Balkanopolis snimili CD kod Pitera Gabriela u Real World studiju u Britaniji. I to je onako jedan veliki uspeh. Prvi srpski bend koji, znači, došao tu i došao u poziciju da srpsku tradicionalnu muziku predstavi na jedan takav način. Uspeh je tim preveći zato što je moja muzika pre svega inspirisana i vizantijskom tradicijom i srpskim tradicionalnim pevanjem, srpskom tradicionalnom muzikom, tako da onako celokupan duh naše narode se nalazi na tom albumu. A ako dodamo na to da je Richard Evans, Peter Gabriel, producent i mog albuma zajedno sa mnom, znači nas dvojice zajedno radimo na tom albumu, da su David Rhodes, Tony Levin, Gabriel i muzičari svirali sa nama na tom albumu, da je kompletan Metropol Orkestar iz Holandije svirao sa nama na tom albumu, znači njih smo snimili u Holandiji i onda smo u manastiru Kovilju nasnimili sve vokale, vizantijske vokale, tradicionalne vokale, tako da nema zrna veštačkog reverba na albumu. Znači, onako je fantastičan spoj jednog rock zvuka, simfonijskog zvuka sa tradicionalnim srpskim zvukom. Znači, to je ono što Balkanopolis trenutno radi. U Britaniji smo opravdali nosioce tog novog žanra, znači ime tog novog žanra je moderna tradicija Balkana. Znači, stalno pričaju o tome da kao to neka moderna tradicija. Tako da reč etno nije nešto što mene lično vezuje i asocira na ovu muziku koju mi radimo. Etno su možda neke druge stvari, ali evo, znači, moderna tradicija Srbije, moderna tradicija Balkana je ono što stvaram i ono što radim. I sa grupom Balkanopolis, kažem, trenutno završamo ovaj CD koji snimim kod Pitera Gabriela. Mix radi Chad Blake, on je Amerikanac iz Los Angelesa koji ima sasvim slučajno 3 Grammy nagrade za mix i za produkciju i jedan je od Gabrielovih najbližih saradnika. Tako da, stvarno će da bude onako masterpiece, ja mislim, jedan vanvremenski album koji će sigurno se slušati sledećih 15-20 godina. Turneja po Srbiji je onako u punom jeku. Stvarno se mnogo radujem da imam koncert u Kraljevu i zato smo nekako jedini grad u kome ćemo imati 2 dana koncerti su u stvari Kraljevo. Tako da, evo, pozvao bih ovom prilikom sve Kraljevčane da dođu na koncert 24. i 25. aprila. Ovo je Kvart, tako se zove mesto, KV Art, da li je Kvart ili je KV Art. Tu sam ja sa svih svojih 15 instrumenta i to će biti performans koji je na koncertu u Madlenijanumu i na koncertu u Srpskom narodnom pozorištu treba preko 2 sata. Što se kaže, teško žabu vodu naterati, znaš, mislim, ja stvarno jako volim da sviram i uživam u tome i to mi onako, pasioniran sam u tome, celog života se time bavim, a pogotovo sad ovaj nesvakidašnji spoj kada ću imati, ne znam, i gajde, i kaval, i diple, i dvojnice, i okarinu, i sve te tradicionalne instrumente, saksofon, klarinet, flautu, tu će biti gitara, bit će lička samica, bit će makedonska tambura, bit će perkusije, bit će gomile nekih instrumenta i nesvakidašnjih i onako egzotičnih, ali pre svega tradicionalnih. I vezano za taj program i za taj performans, znači, ljudi će prosto biti u prilici da čuju praktično zvuk celog benda, u nekim momentima čak i zvuk celog orkestra. Sad, kako to, ko bude došao, znaće.